osao sam joj ništa živo. Stvorit sve ove stvari. Ubit ću te. Maral, ti viš kad... Jel tebi ja isto držim to? Čekaj. Drži i. Prva špilja, to je ova najbliže nama, jel? Da. Jebem ti mater i mapu veliku. Ima samo 4 mutanta unutra. Ja ih idem ubit. Nema ih ubiti. Čime da ih tučem? Seksom. Samo ako držiš lijevi klik, onda kao heavy attack napraviš. Matija, moram ti reći kaj si upravo rekao, da prvo kaj si rekao. Rekao si seksom. Vjeverica! E, ovo treba snimit, stari. Nokautirao sam zeca, pticu i vjevericu. Jebo ti... Ideš. Ali on sa glavom ima. Da? Oni ne smiju, bili su nam boli koji ima, oni ne smiju nešto provati. A nama svima, drugima smrtnicima, čokolada dobro, samo benefite, ali ovakva prava zdrava. Evo YouTube, nadam se da ste čuli sve. Idemo! E, dečki, idem ja, dečki! Vjera se gustem čokoladicu. Zapeo sam. Ovo te joj ništa ne vidim. Sorry, dečki. Da uzemem upaljač vani, ja. Air tank sam u nemačku. Da, to je dobro. Kad ćemo trebati pod vodom. Ako ćemo trebati. Probao sam jednu kipnicu, da. Imam čak 30 FPS-a, ovo je predivno. Krenem jedan, pa da. Dobro, kao ne mrem se misla, tako je tako. Dobro, bolno, pa zašto... E, tu je tank. Air tank collected. Što ti je? Daj, zar si ti normalan, Mario, šta? Svjetlo. Dobro je, kaj sad, možemo tu? Šta to? Ba da, trebamo rebreeder naći. A ne mremo kroz cave proći drugi dio cave-a, zato je trebamo plivati i smo. Da se derem. Da. Da vidim, ili se može ovo sad? Dobre. Trebamo... Oooo! A čekaj, jel ste vi skužili da je tu rope, da se ode u drugi dio cave-a? Naravno da ne. Ne, pa skužio sam ono gore, da, ako misliš na onaj zipline. Da. Da, treba nam... Ne, treba... Ja, tu su opet oni! Pa sada, unutra! Kaj unutra, pa odi van i ubij sam. Ne, idem, aj blok! Zapravo full sam. Matija, evo me! Dakle, čućeš i... Kaj si to čulo sad? Klikore na drvu! Ko je na drvu? Jebo ti pat, milu, materu, pitku, postrgat ću ti glavu! Je li mrtav? Je, ne, to je, to je! Jebo ti... Fuck! Au! Je mrtav, gdje je? Je, tu je, jebom pas mater. Imam ga. Jebo na drvu! Ej, jebam mu pas mater. Da, bilo je drvo, ali sam ga sad skinul, dečki. E, nekaj se čuje opet, neki medved. Daj ga paći dole! Neću, ubit ću nekog s njim. Mirko, idemo. Ja i Mirko, idemo. Aj, dođite tu kod mene sam. Evo, kaj te majmo napao? Ne. Sam doćete da vidite ovo. Ono, meni je ono za spavanje blinka crveno. A, evo ovo je Mirko. Ooooo. Ti bežiš bre! Isuse, kaj se dogodilo? Pa ti bežiš! Isuse, kaj njoj? I vama ima 4 noge. Da. Jel to namirna tak ili? Alo, Julia? Da. Izlako da je krivo skodirano. Malo je krvava jer sam ju... Jer sam ju nokautirao. Matija, pa kako... Opa, ej Julia. Gdje si Julia, stara? Dobre slike, Matija, Julio, Mirko! Gle ovo. Mirko! Ajde. O, evo, sam nemam pojma. Imaš energy bar? Ne. Da, bar ima energy, bar.
A, bicepsa, nemam pojma. Ok, vidim kaj trebam za tente, kak ga napravim, moram ići u I, jel? Ovo je samo kak... Op! O, gospodin! Ko stari, da, ti bi, boh te. E, alo, di ćeš? Nema! Opa, još jedan. Krknula me. Moram se malo popiti, dečki. Ujebote, pa nemojte mene udarat! Ja imam i stik i to, ali... Ne. Aaaa, nisam znao za gear lever, okej, kužim. Dobro, i sad imam torč. Aj, Borna, pa ne klos, Borna, ne klos. Aj, Borna, daj mi tarp. Tarp. Okej. Neko od vas. Evo, sigurno ga imam ja, ako je to ono crno možda. Ne, to su bobice, Matija. Ja nemam tarp, ja mi ti ga dao da ne imam. Ja nemam, tari. I hoćeš matičnu ploču. Čekaj, evo to radi Matija u inventoriju, bili? Zr. Ajmo spati. Pa ne, Matija pao u koncentraciju, pa je li ništa knjigu, ja ne znam. Dalje. X, ali veliki. Da. Kaj je ovima bilo, bo ovi su se sam napili. O, laptop. Borna? Da, brate. 5 kuna ako ideš vamo, dar. Dorasi! Ja bi tebe trejdao. Ti ovo, jesi ti dropao, jesi ti dropao? Da, kak da ja tebi dropam? E, pojedi to. A Mario, ja ne znam gdje je to, meni nije niš inventoriju. E, a kako da zemlje meso kad je gotovo? Vidit ćeš da će onak malo pocrnit, ali nije crno nego je gotovo, vidit ćeš. Mario, da pere moje gljive, upapao sam, evo ga. Ili kaj je? Da, dobijam damage, evo, umrit ću. Baciš mutante na vatru i onda kad se spečeju pretvore se u post. Borno, moramo naći mutanta. Stari, jebi mi koliko hoćeš. Sam reci kad idemo. Odmah. Ajmo. Jel mi Kevinu možda trebamo da se nahila, on je sav krvav u kurcu. A jebiš njega. Kako jebe vatre, Borna? A da, veliki kamp mutanta je ovdje desno od nas. O, našao sam ga, Matija. Kaj si našao? Veliki kamp mutanta. A nije tak veliki. Idem ih ubit sve i lutat. A dobro, ja idem do Firexa, ono. Možeš sve ubit sam. E, care. O, bacio me na pod i uzeo mi pol HP, a ovo nije dobro. Da, da. Zato sam rekao da ih želim ubiti. Dobio sam odgovor na sve pitanje, jer može ubiti sam. Ja idem sa Firexa, ono je bok. Aj bok, dečki, idem ja od ovog klošara. Ćao, debilo. Uj, on je jako brz. Kada si umro? Da mi možete resat vi? Bog mater, mrtvi. Ako gledaš njega, imaćeš toliko puno FPS-a... Ako gledam koga? U mrtvo tijelo! Uuuuuhuhuhuhu. I kako su se dečki potrudili. Koji se to čuje? Matrica. Matija pa zapala... Isuse, kako ovo tijelo, odjebote FPS-a. Kaj je ovaj FPS smrljivi? Bržat će me one shotat, a? Goro neće, ja ti vjerujem u tebe. Da, ne, neće, stari pa frajer je mrtav, e. Idemo ga zaskočiti, ja i ti. E, gledaj ove vojnike, e. We may have lost the battle, but we haven't lost the war. Jebat ćemo ga sljedeći put. Sam sad. Zakaj radimo na obali kuće? Danas tsunami po tepe, stari. Najmanje mutanata i... Ono, najviše ravno, barem po tome što sam ja istražio. I to je mašeta, i to je mašeta. Da, kajak mi morski pas dođe na obalu. Ja nikada nisam sanjao. Ti ne snivaš. Ja ne snijem, ja samo pobjeđujem.
prema tamo gdje ti ideš sad, da. U jednom od brodova ti je mašeta za pokupit, imaš puno drugih stvari isto. Dođite do mene. Odi po mašetu, pa nemoj da ti moram opet reći. Kašetu? A Mario je već tamo. Da. Odi ti Mario u kurac, imam ja djelat kuću. Uzo sam je bonar, ajde šutim, majmo. Ajde još da joj nađem, evo, iz prve. Kaj to mašeš okolo? Nemoj me... Kako si to muzika čula, Borda? Ne znam, stari, ti si u kurcu potpuno. U, kaj su to? Matija. A? Držim ruksak. Matija! Matija! Matija, nas vidiš? Radimo pozdrav suncu i Matiji. Ma ne. Baš i ne vidim jer sam u špilji. Evo, Bona, ne nemoj medze pokupit, piše da sam punko broj. Evo, tak piše. Tak piše, doslovno. Ptica. Znaš koji je njihov problem? Znaš koji je njihov problem? Stari, da ti pokažem. Ovo. Patrik, ne! Evo, Irica je potpuno u kurcu. Evo me, Matija. Mislim, mi nismo baš blizu 9, doći ćemo za 3 minute. Bona, pazi, val! Aaaa, fuck! Ne, Mario, pazi, gledaj! Ne, val! Mario, dođi! Matija je tamo! Gdje je Matija? Tamo! Mislim da je tamo, da. E, to je Matija! Matija, oh! Bok! Idemo tu, a? Jeboti! Ti dobio jumpscare u glavi. Šišmiši su se poletili. Okej, okay, dečki, slušajte. Nisam ekspert speleologije, ali osjećam da je nešto tamo. Speleologije! Ovo, ja ovo ne mogu otvoriti jer se neće. Ovo otvori, dečki. Čekaj, daj da provam svoj spell, daj da provam spell. Ovo je u kurcu, stari, idemo dalje. Spelolozi, ajmo. Dečki, pazite. Da, ovo su stari spisi starih mezopotamčana. Vidim. U, nešto se čuje. Bona, pazi, pazi, pazi glavu! Nešto se, pa... E, gled, pa tu je... Sad ćete vidjeti novog monstera, ajde, približite mu se da vidite kak je lijep. Da, vidim, stari, to ti je iguana. Pazi, stari! Deći pomoć. Creepy armor, to mogu creepat? Stari, ti si u kurcu, creepy armor, bog te jo. E, kada ćeš patio? Da si u kurcu. Pusti mene prvog. Imam sam čekirat sa spelom, jel ima tu kaj? Da, morski pes je u vodi. Ne, zapravo je. Di? Je, pogledaj na kraju. Odi u vodu, uskoči u vodu, buć vidjel. To nije morski pes, bro. Kaj je to? To je to gušte. Može to ona, kak to vele ovi Zagorci, iguana, stari. E, gleda, tam se neko kupa, gleda luftić. To morski pes ima luftić, ruksak. Rebreatherer. Tu vam je rebreatherer. Da uletim u vodu i nokotiram kretena. Kaj da skočim na njega. E to, kako sam napravo? Pogodio sam ga s bocom. Mati, aj ga ti... Kaj? Mati, kako si ekipao bocu, da? Pa trebaš napraviti molotov. A s molotov? E, sljedeći put kad dođe tu ću, ga, ću se skočit na njega i ubit ga. Ne, moram jedan granat. Idemo van, budemo ga drugi put. Opa, malo je mrak vani. Au! Eto. Ovako izgleda. Slik. Ja sam mislio još kuću možda napraviti, samo neku mini kućicu. A možemo, ja mogu napraviti ogradu. Mario, si ti zastari ili si u kurcu? Ja sam u kurcu. Pa ja tražim za fucking ovo... O, jebote! Joj! Tu je frajer. Ja tu trgam drvo. Trebam balvane nosim. Da. Da. Sam rekao da dođete bliže ovdje, gdje smo tarp napravili. Trebam kurac drva donesi. Da. Zato kažem bolje ovdje, zato se nam tu dosta blizu drva. Da. Kako ga sečim, jebam, plac, milu, majku, pičku. Rik...
Daj reci Kevinu da ide cijepat, jer daj čekaj, pa Kevin nam ništa ne radi. Evo ti reći tebe služu. Kevin, get... Sam. Logs. And drop here. Može. Okej, niš. Idemo napraviti kuću.